svi težimo da uđemo u Evropsku uniju. Opet, s druge strane, imamo Hrvatsku koja nam je jako bliska. Ušli su u Hrvatsku, ali sada pitate njihove mlade. Nisu zadovoljni. Nisu zadovoljni jer im Hrvatska nije obezbedila bolje obrazovanje. Nije im obezbedila veću zapošljivost mladih. Kada pričate sa mladima iz Hrvatske, koji su približno naših godina o tome da li vide boljitak kada je Hrvatska ušla u Evropsku uniju, 70% njih nije zadovoljno. Nije cilj samo ući u Evropsku uniju, nego je cilj našu svest o svim zakonima, potrebama, problemima podići. Pitanje se postavlja u trenutku kada mladi ulaze u Evropsku uniju po sopstvenom izboru i po sopstvenoj volji i po nemogućnosti da zadovolje minimum svojih potreba u sopstvenoj zajednici. Veoma su tužne zemlje i tužne lokalne zajednice koje mobilišu maksimum svojih mogućnosti da ulože u mlade ljude koji onda odlaze. I s te strane je to veoma tužno. Sa druge strane, mladi ljudi imaju pravo da im život bude kvalitetniji i bolji, nego što u određenoj lokalnoj zajednici ili državi oni to mogu da ostvare. Oni imaju pravo na svoje velike snove i oni imaju pravo da traže tačke i mesta gde će probati da grade sopstveni život. Ponekad od nule i ponekad sa neke stepenice i da je Srbija hitrija u razvijanju i približavanju vrednostima Evropske unije. Mi bismo imali mlade ljude koji bi kad odlazili da se u struci razvijaju. Ovako nam mladi nazaduju jer počinju od perača sudova ili od bauštela, što nisu ponižavajući poslovi, ali bi oni mogli da startuju i sa višeg nivoa, te bih zapravo rekla da mi u ovom procesu do priključenja Evropskoj uniji sve snage moramo da mobilišemo, da snažimo ovaj ljudski kapital koji nam je ostao. Dakle, nama odlaze najsposobniji, najhrabriji, oni koji najviše znaju. To nije situacija koja se nije i ranije dešavala, ali društvo mora da se suoči sa onim. Ovo je ono što imamo, hajmo da ulažemo u ove, da ubrzamo razvoj njihovih potencijala. Znači, ne treba da kukamo nad tim što nam odlaze mladi ljudi, nego da upregnemo snage da ovima pomognemo, da im stvorimo uslove, da im definišemo smerove, da im ukažemo na mogućnosti da ovde razvijaju svoje potencijale, bar do nekog nivoa, i da ih ne optužujemo što ne mogu da skoče više ili da postignu bolji rezultat kad im objektivno nismo stvorili odgovarajuće okolnosti. Kada su u pitanju mladi i generalno njihov odnos prema Evropskoj uniji, tu smo svedoci promene raspoloženja vrlo često, što se istraživanjima konstatuje da mladi ljudi u određenom trenutku su više za ili su više protiv evropske ideje pridruživanja Evropskoj uniji. Međutim, ono što je važno i što treba uvek, i mi to radimo kroz svoj svakodnevni kontakt sa mladim ljudima, na primjer ovde u našem gradu, jeste objašnjavanje tih prednosti i svega onoga dobrog što taj proces pridruživanja donosi.
I u tom smislu je važno da se podsjetimo možda jedne činjenice koju vrlo često zaboravljamo, a to je da od 2009. godine naši građani, pa tako i mladi ljudi, mogu slobodno da putuju u zemlje Evropske unije, nisu nam potrebne vize, ukinut je taj vizni režim, takozvani, i ono što evo već 10 godina funkcioniše jeste slobodno kretanje naših građana ka svim zemljama Evropske unije. To je jedna vrlo opipljiva korist koju su svi građani, pa tako i mladi ljudi, do sada osetili kroz svoj svakodnevni život. Ono što je takođe važno kad su u pitanju mladi ljudi i ono što njih najviše zanima jesu različite mogućnosti obrazovanja u zemljama Evropske unije. Neki od njih žele da odu u neku zemlju Evropske unije samo turistički, ali dobar deo njih se vrlo često raspituje o tome da li negde postoji prilika za nekim dodatnim obrazovanjem, kakve su mogućnosti. U tom smislu, u ovom trenutku, Srbiji kao zemlji stoje različite mogućnosti za obrazovanje mladih u zemljama Evropske unije. Tu pre svega mislim na program Erasmus+, koji je i u ovom trenutku dostupan mladima iz naše zemlje. Znam čak i neke primere mladih ljudi iz Novog Pazara koji su bili deo tih programa, koji podrazumevaju da vi kao mlad čovek, student, odete u neku zemlju Evropske unije na osnovne studije ili master studije i tamo provedete određeno vreme na nekom od univerzitetu, možda čak i na 2 ili 3 univerziteta, u zavisnosti za šta ste se opredelili, i na tim univerzitetima steknete određena znanja, polažete neke ispite, vratite se u zemlju i to vam sve bude priznato i to bude deo vašeg školovanja, a za to vreme ste vi uspeli da steknete i nove prijatelje, i novo iskustvo, i možda naučite novi jezik, i to je, na primjer, jedna od mogućnosti koja je već sad dostupna i naravno taj će prostor biti svakako veći za mlade ljude u onom trenutku kad zemlja postane članica Evropske unije. Ono što takođe postoji kao mogućnost je takozvani Evropski volonterski servis, koji podrazumeva da mladi ljudi između 17 i 30 godina imaju mogućnost da odu opet u neku zemlju Evropske unije, da tamo volontiraju, odnosno da pomažu rad neke organizacije koja ih ugosti u toj zemlji, da opet stiču nove prijatelje, uče novi jezik, proputuju, vide kakav je evropski način života, da se tako izrazim, i opet se vrate u svoju zemlju i probaju da jedan deo toga što su tamo naučili primene ovde i na taj način donesu i korist svojoj zemlji. Osim tih šansi koje su vezane za obrazovanje, vrlo je važno da kažemo da i u ovom trenutku, a posebno u trenutku kad Srbija postane zemlja članica Evropske unije, otvorit će se brojne perspektive za mlade ljude, pre svega za obrazovane mlade ljude u smislu zapošljavanja u zemljama Evropske unije, jer ćete vi onda kao mlad čovek sa pasošom zemlje Evropske unije u tom trenutku moći da se zaposlite u bilo kojoj zemlji Evropske unije bez da vam neko traži vizu ili bilo kakvu drugu administrativnu prepreku i da vam na taj način ospori mogućnost zapošljavanja. To je isto jedna vrlo interesantna i važna stvar za mlade ljude, ali do te stvari tek treba da dođemo kad zemlja postane članica Evropske unije. Novi Pazar jeste grad mladih, u smislu da imamo otprilike polovinu stanovništva mladih do 30 godina. Međutim, nažalost, ako budu nastavljeni ovi procesi odlazaka mladih, mi ćemo za koju godinu prestati da budemo grad mladih. I gde odlaze ti mladi? Ne odlaze u Rusiju, ne odlaze ni u Tursku, odlaze u Evropsku uniju, odlaze u zemlje Evropske unije. To je Nemačka, to je Luksemburg, to je Holandija, Švedska i tako dalje i tako dalje. Mislim da sama ta činjenica govori o tome da su mladi svesni potrebe za Evropskom unijom. I oni koji odlaze, a i ovi koji još uvek ostaju tu, uvek će biti onih koji će ostati, naravno ne možemo svi da odemo, ali ponavljam, ta činjenica govori o tome da su naši mladi svesni značaja, vrednosti i potrebe za Evropskom unijom. Evropska unija naročito može da bude dobra, odnosno usvajanje evropskih standarda, načina ponašanja, pravila, načina razmišljanja, evropskih
civilizovanih, civilizacijskih, a onda i neko buduće pripajanje, odnosno neki budući odlazak u Evropsku uniju kao države, može da pomogne svim građanima i građankama, a mislim u delovima Srbije gde su mladi u većini, kao što je ovde, najviše mladima, naravno. Pre svega, usvajanje evropskih standarda i načina ponašanja i razmišljanja izjednačit će šanse mladima. Mislim da Evropska unija, između ostalog, znači prestanak ili smanjenje na minimum nekakvog partijskog zapošljavanja, nekakvog porodičnog zapošljavanja, odnosno veza porodičnih prilikom prijateljskih, kakvi god, prilikom zapošljavanja, smanjenje na minimum korupcije prilikom zapošljavanja. Govorim namerno o zapošljavanju mladih, jer je to, siguran sam, jedan od najvećih problema kod nas, iako je to, po mom mišljenju, posledični problem, a ne uzrok, ali isto to će se dešavati i u svim drugim oblastima života, gde su i ostali, ali naročito mladi. Isto će se dešavati, gde god, u školama. Evropska unija će značiti smanjenje ili reforme privatnih univerziteta koji onako olako dele diplome onima koji više plate, univerziteta koji onako široke ruke dele doktorate, plagirane, prepisane, tuđe, kao što se sada radi, smanjenje na minimum ili ukidanje nekih. Evropska unija znači poštovanje pravila, poštovanje zakona, poštovanje vrednosti. Evropska unija, na kraju krajeva, znači i regulisanje čak i reality show-a. Ne možemo gledati, kada usvojimo evropske standarde u medijima, recimo, a naročito kada uđemo u Evropsku uniju, ne možemo gledati raznorazne, da im ne pominjem imena, reality show-e sa onakvim lascivnim scenama, primitivnim, prostačkim govorom u sred bela dana ili u udarnom terminu 8-9 sati uveče. Kada su deca tu, kada gledaju sve. Biće to regulisano. I u zemljama Evropske unije postoje reality programi, naravno, ali je to mnogo drugačije i mnogo bolje regulisano. Ovo je bio samo jedan, čini mi se, plastičan primer šta nam znači Evropska unija. I kome god šta drugo padne na pamet, da će biti bolje, verujem da će biti u pravu. Pa eto, kao Erasmus Plus ambasador, volio bih samo da kažem par reči o Erasmus Plus programu. Erasmus Plus program je aktivan od 2014. do 2020. godine, to je novi ciklus i 14,7 milijardi eura je u pitanju. Zašto je bitno? Zašto je u pitanju? Jer Erasmus Plus program podržava oblast obrazovanja, mladi i sport. Najviši akcenat za ovaj konkursni rok je dat za obrazovanje i za mlade. Srbija je u ovom trenutku programska zemlja od 2019. godine. Ako bi mi imali priliku da budemo deo Evropske unije, onda se naša vrata otvaraju na više mesta. Imamo bolju prohodnost kada su mladi u pitanju, jer je trenutno napravljen veliki jaz u obrazovanju između naše države i ostalih članica Evropske unije. Erasmus Plus u stvari ima za cilj da taj jaz premosti kroz njene projekte. Postoje 3 vrste projekata, ključna kompetencija K1, K2 i K3. Čini mi se da su oni jaki na rečima. Čini mi se da su dobri kada ih neko pozove, da se priključe uglavnom akcijama čišćenja, sređivanja pojedinih delova grada i prigradskih naselja. Međutim, čini mi se, sigurna sam da su onako pasivni kada je sam taj aktivizam, odnosno kada je donošenje i predlaganje ideja
u vezi sa ovom temom u pitanju. I generalno su pasivni kada su sve teme u gradu u pitanju. To je šačica ljudi, odnosno šačica mladih ljudi koji se zaista trudi da neke stvari pomeri i promeni u gradu. Mislim da mora mnogo više da se radi. Mislim da pitanje ekologije, odnosno zaštite životne sredine treba da bude aktualizovano od najranijeg doba, dakle bukvalno od predškolskog vaspitanja preko osnovnog i srednjoškolskog obrazovanja, kako bi omladina nekako kritički gledala na sve te stvari i predlagala, odnosno da od njih kreću ideje šta treba to da se uradi, da se promeni. Nije sve u novcu, mnogo stvari može da se uradi i bez ili sa jako malo novca, samo je bitna volja i negde ta želja mladih da pomognu svojoj lokalnoj zajednici. Vi znate da koncept pridruživanja Evropskoj uniji sadrži 35 poglavlja, odnosno to su 35 da kažem, oblasti koje svaka zemlja u procesu pridruživanja, odnosno kandidat mora da ispuni, da reformiše u skladu sa zatečenim stanjem, odnosno konkretnim stanjem kod sebe, da bi mogla da se pridruži konceptu kao što je Evropska unija. Poglavlje 25 i 26 se naročito tiču mladih, tako da u poglavlju 25 imamo nauku i istraživanje i 26 poglavlja koje se tiče obrazovanja i kulture. Kao što sam već napomenula, mladima je i zapravo ta dva poglavlja se najviše tiču mladih, s obzirom da podrazumevaju povezivanje, odnosno integraciju koja je u osnovi princip koji leži u osnovi Evropske unije, povezivanje mladih u oblasti obrazovanja, šansa za razmenu studenta, šansa za upoznavanje, za učenje jezika, bezgraničan prostor, da kažem, delovanja, odnosno, da kažem, viđenja sebe u nekom drugom svetlu. To je ono sve što mladima, da kažem, koristi i što oni negde nalaze u tom prostoru, da vide drugo i drugačije, da upoznaju drugačije kulture, da upoznaju drugačiji stav, da kažem, prema nauci, prema obrazovanju i da te, recimo, koncepte pokušaju da primene u svom obrazovanju. To su te neke, da kažem, poželjne novine koje su potrebne i to je i smisao Evropske unije, da se nadomesti, da kažem, ono gde treba i u smislu obrazovanja, u smislu nauke, u smislu tehnologije, da kažem istraživanja, da se više ulažu u obrazovanje, da jednostavno se shvati da je obrazovanje proces na kome leže svi ostali procesi, da su informacije itekako bitne, da sistem koji počiva na informacijama je, da kažem, sistem koji počiva na takozvanoj mekoj moći u odnosu na onu tvrdu moć, da je to drugačiji pristup i moći i konceptu moći i vlasti i uopšte politici, da kažem, mladih. U najvećem delu će zavisiti od nas samih, jer s jedne strane se tom priključenjem se otvara bezbroj mogućnosti, ali isto tako i otvara celo jedno takmičarsko polje, gde više ne treba da se takmičiš ko je bolji, mi iz Pazara ili oni iz Kraljeva ili oni iz Vranja, nego mi iz Pazara ili mi iz Srbije sa svima onima koji su već u Evropskoj uniji, obrazovani po evropskim standardima, razvijenih veština po evropskim standardima, razvijenih sistema društvenih vrednosti po evropskim standardima, a mi nosimo svu balkansku tromost sa sobom i sve, da kažem, u nekim segmentima odlične sisteme vaspitanja, ali u nekim segmentima potpuno nekorisne. I elemente sistema vaspitanja i elemente sistema obrazovanja, jer još nismo ni dodirnuli na kvalitetan način reformu sistema obrazovanja za ono što se nekad govorilo za 21. vek. A mi bismo trebali da postavimo okvir reforme obrazovanja za Evropsku uniju, ne za ono šta nama pada na pamet i šta mi možemo u ovom trenutku da zamislimo, jer
uglavnom, kad su novi profili i nova zanimanja, ne možemo ništa ni da zamislimo i sve što najradikalnije zamislimo je tek delić onoga šta tehnološka revolucija nam stavlja kao mogućnost.